pozivamo sve organizacije opozicije, u kontaktu smo sa koalicijom Ujedinjeni za pobedu Srbije, sutra ćemo izaći i sa zajedničkim stavom o prekrajanju izborne volje građana. Dakle, ono što je jasno jeste da je po nečijem nalogu ova institucija prestala da radi kada im se nisu svidjeli rezultati. Sabotirali su glasanje i smatramo da je jako važno da istrajavamo na tome da je u Beogradu veći broj ljudi glasao za opoziciju i to mora da pokaže promene koje slede. Ovo je naša institucija koja treba da broji glasove, da nas izveštava i kao što smo videli juče da govori o nepravilnostima. Kod njih su svi dokazi. Ono što mi imamo i što znamo u Beogradu i u mnogim mestima u Srbiji će se ponavljati izbori na mnogim mestima gde smo mi utvrdili nepravilnosti. Ova institucija treba to da potvrdi. Mi sada pozivamo opoziciju, pozivamo sve da skupimo dokaze i da sutra zajedno, pošto se očigledno neće javiti večeras, da sutra zajedno sa svim tim dokazima iznesemo tačne zahteve na koja mesta i šta treba da radimo. To što se sinoć desilo, nije se desilo nazad 20 godina. Pitanje za Vladimira Dimitrijevića. Ko i na osnovu čega je sinoć doneo odluku da Republička izborna komisija zatvori vrata za medije, za građane i da uskrati pravo svakom od nas da čuje kakva je volja građana? Tako je! To je poruka za vas, za vas ovde. A poruka za ovog preko puta da se više ne igra sa voljom naroda. To što se juče desilo u Srbiji je sve, samo ne regularni izborni proces. Sačekat ćemo rezultate koje treba večeras da donese JIK i da vidimo gde je to prekršena izborna volja građana. Na svakom mestu gde je prekršena moraće da se ponove izbori. Još jedna stvar, zahtevamo da se celokupan izborni proces, što znači brojanje svakog glasa, izvrši javno, na javnom servisu, da se prebroji svaki glasački listić.